sve je spremno, i naša kuhinja, i naš studio, i naša publika, i vi za našeg gosta, koji je veoma drag i znam da ga volite, već je bio kod nas u gostima i spremao nam je specijalitet iz svog kraja, Trženija, čini mi se da se zvao, je bilo je predobro, a sada sa nama ponovo Stevan Anđelković. Gde si, Stevane, došli prvo ti vidimo lepo ovde. Dobro nam došao svima ovde. Jel beže Trženija ili sam nešto... Prženija. Prženija. Znala sam da ima nešto. Ej, i posebno mi je drago što si pravio iz svog kraja i bilo je jako dobro prihvaćeno. Jeste. Šta je rekla mama? Pa njoj je to bilo smešno, kako sam ja to pričao spremano. Jel rekla kao, ma sine, nije ovako nego onako? Ne, tako je. A tako sam spremao, da. Znači, dobro je bilo? Dobro je bilo. Nije imala zamjerku s toj strani? Dobro. Eto, tako tebi ima svašta novog, lepih stvari i pesama. Prošlo put kad si bio kod nas, moja imenjakinja ti je bila devojka, a sada ti je žena. Jeste. Čestitamo, evo, i svi ovde. Hvala, hvala. Znači, da je ono najstandardnije pitanje, da li se nešto promenilo? Da, to svi pitanje. Jeste, da. Ostao je jako glupo pitanje. Razumem. Pa, dvi nisu. Pa, promenilo se. Ili jeste? Pripučujem da se neko nešto... Pa, nije se promenilo ništa, ono, tipa, u obavezama. Da. Ali mislim da se promeni se odnos dvoje ljudi, nekako se te veze učvrste kad dođe do braka. Mislim, ja to nisam verovao. To su mi pričali drugari, a... Da. Ali sad kad, ono, doživiš tako nešto, kad se oženiš, onda bude drugačije. Da li žene dobiju neku sigurnost? Sigurnost, da. Misliš da je to? Sad te voli još više. Ako je to moguće ikako? Pa mislim da da. Da, da. E, baš lepo. Lepa ti je žena ja. E, hvala. Pa ja nekako najiskrenije sada. Nikad nisam volao da pričam nešto o svom životu. Znam da nisi. I niko nije znao kako izgleda dugo. Da. I onda kad sam objavio da ću se ženiti, zvali su novinari. Svi su bili zainteresovani. I onda meni je bilo potpuno bez veze da ja sad... ono... Sad jednom kriješ, tako da nema žena. Da, da se zagradim i kao neću ja sad ništa. Mislim, ipak sam javna ličnost. Da. Tako da novinari su dobro propratili celo to dešavanje i sad, gde god da odem, svi mi čestitaju. E, čestitam. Pa šta, pa lepa je stvar. I dan danas, da. Pa zar nije? Mislim, kako da se krije tako nešto baš lepa, a pogotovo što je žena baš lepa. Neću više da hvalim, hajde u kuhinju, pa ćemo nastaviti da pričamo malo o pesmama. Ja verujem da je dobra koliko je lepa i da ste skladan i dobar par, tako bar svi kažu koji vas poznaju. Jeste, super, super. Da. E sada, ćemo prvo... Ajde da pravimo pa ćemo da pričamo o pesmama i o svemu. Da kažu prvo šta nam praviš danas? Danas pravim pitu, zove se fina pita. Nije klasična pita. Da, da. Nego imamo svašta nešto. Odakle krećemo? Krećemo od kora za pitu, tako je, sveže kore za pitu. Idu po, ređaju se u sloju po dve kore, ali između svake kore stavlja se po malo ulja. Aha, znači između te dve kore ide po malo ulja. Tako, ide jedna kora pa se stavi malo, prelije se malo ulja. Pa se zalepi na nju onda druga. Tako je. Ete, mandok, ti to lepiš. Pa se zalepi druga. Ja ću oduzem ovu kašiku za četvrte. Možeš nju, a mislim da imamo jednu četkicu čuvenu. Evo je. Može. Pa šta ti lakše? Može, ali mislim, ja sam profesionalac, pa... No, ti si navika, već znaš kako to ide. Ne treba mi baš ono savršen alat. Dobro. Sad idemo... E, da, ovo nisam uradio. Moram da se... Pomešaju se ona jedna čašica kisele pavlake. Dobro. Znači, ne slatke, nego kisele baš pavlake. Pa da. Da, da, dobro. I 200 grama šećera. Idu dve ove kisele pavlake. Bude ti tamo, biće ti malo. Da, da. Idu dve kisele pavlake. A dve kisele pavlake. Da. Dve kisele pavlake. I koliko šećera? I 200 grama šećera. 200 grama šećera. Tamo dok to mešaš, ja da iskoristim priliku da te pitam, voli balade kad pevaš ili neku muziku malo? Pa više voli balade. A jel? Mislim, ona vesela je po prirodi, voli vesele pesme, ali nekako i ja više volim da pevam balade, pa i njoj to više prija. Znači, romantičnije je. Da, da, da. A, dobro, dobro. A sad mi kaži, oko svojih novih pesama imaš čak dve. Jedna je pesma izašla pre jednom, otprilike dva meseca, zove se Ko te laže. Druga pesma se zove Sudbina moja ima tvoj lik. Ja, što je to lepo. Romantično. Jeste. Pa jesi li posvetio svoje ženi? Ne, vama žene, uvijek romantično kad mi patimo. To je, ne znam što je to romantično.
Pa zato što... Glavno nas volite, otpuznam, ne znam. To, da. A, da. Okay. Vidi, sad nemam interneta ovdje. Htjela sam da pustim. Ovako. Znači, ajde. Stavili smo jednu koru, pa ulja, pa drugu koru i sad stavimo oko dve kašike ovoga, da, eto, možda pridržavaš. Uh-huh. Dve kašike, znači šećer pomešan sa pavlakom ili pavlaka pomešan sa šećerom. Šećerom, dobro. Dakle, da. U suštini ovo ćeš morati da podeliš onda na više tih spratova, hajde da kažem. Tako je. Dobro. Znači dve, tri kašike stavljaš tu. Ili imate vi internet? Ne, a? Pih. To, i sad prva. Otprilike ćemo imati za šest ovih slojeva. A, za šest? Mm-hmm. Da, da. I sad ide ovaj, kako se zove? Prvo ide, idu orasi. Mleveni orasi. Tako je, mleveni orasi. Ili deliš ako je za šest, znači ako imamo orahe, mak i jabuke na... Da, po pola ove. Po pola. E sada, nisi mešao, prepostavljam, orahe sa šećerom jer ovdje dole u ovoj pavlaci ima već da, šećera. Tako je, u pavlaci ima šećera i to 200 grama. Da, da, nema potrebe. Što je za mene mnogo, ja inače ne stavljam toliko. Jel? Ali da, sad sljedeće. Idemo sljedeću koru, da. Pa opet isto. Sljedeća kora, pa opet isto, znači ulje. Ulje pa sljedeća kora. Tako je. I u... ovaj drugo ređanje ide ovaj mak. Znači, polovina ove posude sa makom. Odlično, meni se ovo sviđa. Ovo će naši ljudi veoma vole, da vole. Jer sve što mislim... Jeste sve. Inače, tako. Jedemo. Ovako, to je tu. A reci mi sa nastupima kako stoji, sad je bilo oko nove godine, prepostavljam, pa novog posla. Decembar je bio baš onako naporan. To je, malte, svi kažu, kao letnja turneja je ono, zna da bude naporna, to je svaki dan, ali ne znam, decembar bude onako dosta... Baš, baš. Jest, je dosta naporan, tad se nekako svi ožive. I svi hoće nešto da proslave na kraju godine. Pa jeste, da. To je to. E, dakle, to smo uradili, da. Uh-huh. Sad... Opet ide dve kore. E, reci mi sada koliko ukupno inače ima maka, oraha ili i jabuka posebno? Pa sve negde po oko 200 grama. Po 200? Okay. Da. Znači na svaki sloj staviš 100 grama nečega. Tako je. Uh-huh. Ja sve vrijeme pokušam da dođem do interneta da bih pustila ko te laže, ali mi nešto ne ide. Ništa, otpevaj ti ovdje i odglumi sve ispod. Oću, oću. Ajde. Ko te laže da za tobom umirem, živim samo kad se dobro ubije. Ko te laže da si mi u mislima, mene laži, bole tebe, boli istina. Tako. Aha. Autobiografski nije. Da, nije. U ovom trenutku sigurno. Jel vam se dopada? Ko nije čuo? Jel vam se dopada? Po aplauzu bih rekla da, da. E, hvala. To je dakle jabuka sam bila. Tako je. I sad sve ponovo isto. Tako je. Tako? Sad sve ponovo isto. Drugi krug u stvari sada ide. Tako je, drugi krug. Hoćemo da ja ovo do kraja ili... Tu ne mora, ako imaš gotovo, ne znam, ja imaš gotovo već? Pitu? Da. Imam, ali, ne, ali moram da pokažem, ima jedan preliv od ozgo koji se zapeče. A, onda ćemo zamisliti da je ovo. Da, ajde zamislimo da je to kraj. Posljednja kora, tako dobro. Tako je, posljednja kora i sad opet pavlaka i jaje. Mm-hmm. Ja viš sad. Umuti se jedna ona... Kisela pavlaka. Kisela pavlaka i jaje. E, super. Dobar, otvara fioku da baci jaje. No, veze, samo ti baci. Jo, sam bacio na zemljesto. Dobro, dobro. Ove, one što je zgodno u ovoj piti, što nije suva. Sad ću ovako moja babacica što je mutila ovako. Kako? Babacica? Ovo je moja babacica, stvarno radim. Pa dobro, ti ide. Ide, imaš taj rad. Naučio si. Babacica, pa to je baš sve divno. I baba Verka. I baba Vera, jel? Da. Jel bilo Vera? Verka. Verka. Jel pitaju bake među sobom onako, a koga više voliš, ovu babu ili onu? Jel bilo to? Ne, ali je bilo da me babe nisu htjele nikako. Kako misliš da nisu te htjele? Stvarno, stvarno. Pa nisu me htjele babe, kao treće unuče, šta će vam, to je mnogo dece, što nemam pojma. I nisu htjele da se ja rodim. Nijedna baba! Da, i onda kad sam izlazio iz porodilišta, kad su mi iznosili, došle babe da me vide. I moj čale me uzo i samo prošao pored njih i izašao napolje. Bio ljut. Nije im dao da me vidio. Nije dao. Da. I onda kad sam ja malo porasto,
A kako su se ujedinile, da ni jedna nije htjela? Pa, nemam pojma. Dobro, i kad si porasto, što bi? I kad sam porasto, ja onda, ono, to su mi ispričali, ja kažem, rekao, da li je moguće, kako je zbrinije sramota? Rođene babe. Pa to, rođene babe da mi nisu htjele. A kaže ova, baba Verka kaže, a sine, mi nismo znali da ćeš to da budeš ti. Jojo, pa znaj. Kako se dobro i mudro snašla. Baba Verka je baš ovako mudra žena. Jel jeste? Znači, naučio si dosta od svojih baka. Jes. A, dobro, ali opasno je, stvarno. Ja ne bi bolje odgovor smislila. Pa šta da radiš? Ali sad te obožavaju, tu nema šta. Nisu znali da ćeš biti ti. Da, nisu znali. Odlične su babe. E, dobro. Dakle, to je sad preliko ide na ozgom. Znači, jaje i pavlaka i sad se ovo prelije. To je to. To si. To se premaže ovako od ozgo. Onda što je zanimljivo kod ove pite, to nije ona suva pite, nego zbog ove kisele pavlake, koju inače ne stavljamo u pite, sigurno će biti onako malo sočnija i mekša. Što je bilo? Zaboravio sam da stavim cimet u jabuke. Da, mora ima cimeta pa se pomeša sa jabukama. Ali zapričali smo se. Ne može se odjednom. Ne može se. Stavite cimet u jabuke. Koliko cimeta ide u jabuke? Pa evo, to je jedna kašičica. Kašičica. Cimeta u jabuke. U jabuke, da. Pomeša se. Preko, kao po soli. E, ajde. To ti je to. Eto. Ma da, pa ajde, molim vas. Šta sad se pidlačimo? E, i upalili smo rernu na koliko? Stepeni? 180 ili? 200? Na 200, da. 200, dobro. I peče se... Zavisi ko kako voli. Ovakav odgovor još nikad nismo čuli. 40 minuta se peče. Ko kako voli ili 40 minuta pecite. Vidi, ti si malo na babu Verku, ja da ti kažem. Da, ovo baba Verka je opasna. Baš. Dobro smisliš odgovore. Mudra žena. Joj, moram da ispričam, došla baba Verka jednom u Beograd kod nas. Aha. I ovaj, i nešto je bila gužva, ono, kad ste u gradu. A moja žena i ja čuvamo jednog malog psa, jednu pudlicu, i baš je tad kući išlo se šiša. Mislim, dođe vam babu u Beograd i vi joj kažete vam je kuća na šišanju, mislim, znaš. I sad ulazi moja sadašnja žena u auto i ono, poludela je, kao, jaj, vidi kako je šišao, pa na što ovo liči, pa ne mogu da verujem da su ovako olindrali, pa stvarno mi je ono, katastrofa, bla. I sad moja baba Verka, ko žena, ono, baba sa maramom, došla u grad i sedi ona na zadnjem sedištu i tako sluša ono šta mi je. I samo čuješ sa zadnjeg sedišta. A bre, sinko, pa Vilić je da je udavate. Ele, baš si me nasmejao. To je svoja baba me nasmijala od sveg srca. Pa šta već? Deti je gotova, dobro. Nakon, koliko vam volja pečenja u revnji, odnosno 40 minuta? 40 minuta, da. Dobro. A ja imam ovdje jednu spremljenu. Finu pitu. Tako je, finu pitu. Zlata žena, hajde. Dođite, evo vas, nisi nijedno bile. Prvi put vas imam. Dođite ovam, hajde. E, tako. Ja vam se dopada ovako od prilike kako to sve je pravljeno. Da. Mislim, ko kako voli. Stevan, ne imat ćeš da nadimak, ono, Stevan, ko kako voli, Anđelković. Pa jest, to. Češ moći s tim ili da ti dam ono za tortu? Može. Čekiš malo ova. Debelo je ovo, znaš? Debelo, ima Boga mi dosta tu. Da. Ko burek da se najde čovjek. Da. Ali lepo izgleda, Stevane. A vidiš. Izvinite, molim vas. Ovo meko soče izgleda fantastično. Izvoli. Nije ovo fina pita, ovo je pita ko kako voli. E, to! To je to. Evo ću ti da probaš. A ti? Ja sam jeo. Ti kako voli, nije ti ni do čega. Da, ja sam jeo, ajde probajte. Slobodno probajte što gledate. Steven, one gledaju tebe. Ne gledaju pitu uopšte. Pa ja ako sam možda ne znači da ne mogu ni da gledaju u mene. Tako je.
Vidite njega. Fina pita. Jel fina? Jel fina? Da, baš je fina. Baš kako voliš. Da, baš kako. E, ali molim te, sljedeći put obećaj nam da ćeš da nam, ako ne dovedeš baku ovdje, mada bismo svi vrlo rado voleli vidjeti, jel tako? Ali stvarno. Ja, već sada se postidije kada ovo bude gledao. Ja, bilo, a baš bismo voleli da je dovedeš ovdje kod nas u studiju. I da ona spremi nešto, tradicionalno. Molim te, jel može? Molim te. Ne može, neće ona tepije. Neće šeti, stidi se. Sigurno, neće. A onda bar sliku njenu, da vidimo kako izgleda. Pa da. Ali može to? E, ili snimi sam neki mali video telefonom, pa da nam pusti. Stevan, ko kako voli, Anđelković. Hvala, hvala. I još puno mnogo pesama, dobrih. Hvala.